Dobro jutro svima i dobrodošli u novi vlog. Prošlo je jedno sat vremena od kada sam odjavio prošli vlog, tako da sada je vreme za novi. On je samo što se završio. Uradit ću vam kasnije i room tour, ali se ima vremena, sad idemo na doručak. Sada je 8:12 i 17:07, tako da to bi bilo to što se tiče naše radnje za sada. Ćao. Ovo je restoran. I uzeli smo neka jaja, salatu, neku šunkicu i ne znam kako se već ovo zove. Grigorije je uzeo ovo. Ovo su chicken pancakes. Da, chicken pancakes. Palačinke od piletine. To je to. I ovo je musli koji jedem po drugi put. Dobrodošli u našu sobu. Nalazite se u sobi 1426. Dobrodošli u naš dnevni boravak. Mi ovdje volimo da provodimo slobodno vrijeme, kao na primjer sada ovo dok vi ovo gledate. Ovdje vidite imamo neku soficu, neku vitrinicu i televizor i kao infodesk gdje se nalaze sve informacije generalno o hotelu i ta moja greška, vidite. Mi smo ipak soba 1432, ja ne znam. Zatim, dolazimo u kupatilo. Kupatilo je veoma lepo, vidite ovdje se nalazi jedan grejač, ovdje je WC šolja. WC šolja, ovdje je nešto, ovo je fen za sušenje. Neki neser, ovdje je lepo lavabo i naša kada. I naša kada je vrlo dobra. Dobra je. Zatim, ovdje imamo plan hotela, to je plan evakuacije. Inače, hotel je lično kao jedan lavirint. I sada ulazimo u moju i Grigorijevu sobu. Kao što vidite, ovdje je ovaj deo sobe Grigorijev, dok je ovaj deo sobe moj. Kreveti su, mogu da kažem, veoma udobni. Ovdje opet vidimo jedan televizor. I zatim ono možda najlepše jeste naš pogled. Bukvalno vidi se cela Moskva. Ovo je hotel koji je poprilično visok. Ovaj put gdje su svi ovi silni automobili vodi ka centru Moskve. Ćao! Posle dugo vremena se ponovo javljamo, međutim bili smo na takvim mjestima da nisam, gdje nije baš bilo poželjno, gdje je bilo zabranjeno snimanje, tako da ništa nismo ni snimali ni ništa, tako da to je. Ćao! Trenutno idemo po metrou i ovo je nenormalno, ljudi. Idemo sada u Moskovski planetarijum, tamo je zabranjeno snimanje, ako uspijem nešto snimit ću vam, ali samo da znate. Bye!
пошли. Но они еще пока не открыты. Сатурн – газовый гигант. По размерам лишь немногим уступает. Ja se tek sada javljam, zato što, ne znam, ni ja. Evo pogledajte hotel, kako je ovo lepo. Sada trebamo da odemo do recepcije da pitamo za karticu, pošto smo karticu ostavili u sobi. Mislim, ja nisam poneo i da moramo da odemo, tako da vidimo se posle. Ćao. Sada smo na vidikovcu ovog hrama i pogledajte kakav je odličan pogled na Kremlj i na reku Moskvu i znači prelepo je. Evo zašto je ovo najsrećnija strana. Pogledajte kako se lepo... Sada smo došli ovde i ja se nisam toliko puno javljao. Sedimo i čekamo da nam počne tonska proba. I to je to. Pokazat ću vam posle salu. Nadam se da vam se svidao i pogled koji sam vam pokazao. I ništa, slušamo druge horove. To je to. Stanje stvari je sledeće. Gledaj me. Mi smo sada presvukli za nastup i nemam ni vremena da snimam ni ništa. Pokazat ću vam posle salu, čisto malo da vidite kako to izgleda i to je to, javljam se posle koncerta. Kosovo!